When there's no one there to catch our fall. 3 foot tall. Like a 3 foot tall. Ćao. Ćao. Posle osvojene titule jesenjeg prvaka u seniorskoj ligi, svaka čast, čestitam na tome, i posle 6 odigranih utakmica i 6 pobjeda, vi dalje naporno trenirate. Tako je, evo trenutno radimo teretanu. Bravo. I da dodam, u subotu ste odigrale pretposlednje kolo, to je 9. kolo Lige Mosta Zaječar za juniorke i tu je ostvarena u 7 odigranih utakmica 7 pobjeda. Znači, ukupno, molim te, reci nam koliko ste sada u ovoj sezoni imale utakmice i pobjeda? Imale smo 13 utakmica, 13 pobjeda. Sad u subotu imamo i 14 utakmicu, nadamo se 14 pobjedu. Reci, molim te, utiske iz cele sezone. Šta bi ovako rekla posle svega? Pa, znate kako, mi treniramo naporno od 5. augusta, tako da je to što pobeđujemo skroz zasluženo, skroz, ne znam, očekivano, jer stvarno naporno radimo i za ovo koliko je već prošlo nismo imali nijednu povredu u klubu, nijedna devojčica nije povređena, takođe i... Dobar pripremni ceo period. Jeste, stvarno, prošli ceo pripremni period. Da, što kažeš, očekivano je bilo Jeste, stvarno, sve devojčice jako naporno treniraju i stvarno dajemo sve od sebe, ostavljamo srce na terenu, što bi se reklo, i stvarno s uživanjem i sa puno, ne znam kako da kažem, sa puno volje igramo, jer stvarno volimo da igramo i... Jeste, i vidi se da ste spremni i fizički i psihički i da mnogo ozbiljnije sve shvatate i uopšte odluku shvatate na jednom višem nivou, tako da sve to daje i rezultate. Da, što je prednost nam jako mlada ekipa, sve smo još uvek tu dobro, imamo jednog igrača sa 18 samo, tako da nam je to jako, ne znam, znači nam jer smo sve zajedno, da kažemo, od početka. Odlično, baš mi je drago. Bez obzira na sve to, ne smetaju vam ovi jaki treninzi, teretanica? Pa ne smetaju nam, mi to i volimo stvarno da radimo, volimo svaki deo treniranja, volimo i teretanu, volimo i treninge, ovako, tehnike, kondicione i sve volimo. I recimo, da li bi nešto izdvojila sada, u subotu ste imale utakmicu u Boru, 9. kolo se odigralo, tu 7. utakmicu gdje ste ostvarile i pobedu, možda bi nešto rekla vezano za tu utakmicu? Bila je žestoka borba. Jeste, to sam baš sad krenula da kažem. Utakmica je bila teška, stvarno nekako je psihički više bila teška nego ovako. Mi smo ih dobile 3:0, ali da kažem, eto, bilo je malo mukotrpno, ali smo ih dobile, stvarno dobre su bile, da. Jeste. U nedelju dočekujete ekipu odbojkaškog kluba Bora, da, i to je poslednje kolo u juniorskoj ligi. Jeste. Ja vam želim sreću i nadamo se novoj pobedi. Hvala vam puno i mi se nadam. Pozivam sve ljude da dođu u nedelju u 18 časova u halu tehničke škole, da nas podrže u našoj zadnjoj 14. utakmici i nadamo se 14. pobedi, a pošto smo prošle subote osigurale prvo mesto, bit će dodela pehara, medalja, tako da očekujemo vas u što većem broju.